Racionalne vesti. Racionalne vesti. Jedine prave vesti. Prave vesti. Dobar dan, ja sam Branko Topalović i ponovo sam na slobodi. Ja sam Uroš Bogdanović, a ovo su Racionalne vesti. Pošto je našim vlastima dojadilo da gledaju kako evro svakodnevno lema, maltretira i bije naš maleni dinar, odlučeno je da se ovaj veliki ekonomski problem reši na muški način. Vlada je organizovala boks meč u kome će jednom za svagda dinar i evro raščistiti račune, a ne da ga evro svaki dan pomalo bocka. Ovaj boks meč odlučit će ko će biti prvak u MMF-u. I upravo počinje, a mi se direktno uključujemo. Poštovani slušalci, u toku je merenje večerašnjih protivnika. Prvi na merenju je evro. Da vidimo. Neverovatno, vaga kaže da evro vredi čitavih 100 dinara. A sada, jadni, mali dinar. Merenje je počelo i evo rezultata. Dinar nema nikakvu težinu. Narodski rečeno, ne vredi ni pišljivog boba. Kako će ovo biti ravnopravan meč, nismo sigurni. Borba počinje. I odmah nokaut. Prvi nalet evra i dinari na podu. Neverovatno. Totalni knockdown. Ali da vidimo. Vlada ubrizgava finansijsku injekciju i dinar skače. Ponovo je na nogama. Šta će se sada desiti? Au, kakav aperkat. Dinar je ponovo oboren. Ovaj put kao da mu nema spasa. Počinje brojanje. Izgleda da je meč završen, ali ne. Vlada pokušava nedozvoljenim sredstvima. Štampa novu emisiju i dinar je ponovo na nogama. Pogledajte ga samo. Potpuno je grogi, ali se nekako tetura na nogama. Meč će biti nastavljen. Da vidimo. Da vidimo. I dinar je sada potpuno nokautiran. Ne daje znake života. I sada je sve gotovo. Poštovani slušalci, dinar je mrtav. Slava mu, studio. Slava mu. Evra mu. Bile su ovo Racionalne vesti.